sam prvi put i prezadovoljna sam i odazivom kandidata, opet na mom standu, jako je velika gužva, zaista nisam očekivala ovako nešto. Zahvaljujući nacionalnoj službi sam pre 3 godine u stvari pokrenula svoj posao, a sada ću se, nadam se da ću uz njihovu pomoć da pronađem i radnika koji sam potrebna. Trenutno imam potrebu za 2 radnika, pekar poslastičar, i stvari radno mesto je pomoćnik poslastičara. Do kraja godine planiram proširenje svojih proizvodnih pogona, tako da će mi trebati još 3 radnika. Nadam se da ću svih 5 radnika upravo ovdje naći na ovom sajtu. Eto, iz ove priče mogu da shvatim da su ove 3 godine prošle jako uspešno za tebe. Za mene su bile preuspešne, puno rada, truda, volje je u sve ovo utkano, tako da ljudi su prepoznali onaj kvalitet i mnogo mi je drago što imamo toliko posla i što imamo u stvari potrebe da zaposlimo još veći broj radnika.